И здраве свима људи, добродошли с јеном мој новим видео са Софија. Данас вам снимам видео како се облачим за школу. Тако да ја сам ствари већ нашла, јам је овде дуксерице, нега прокренем. Но хоћу да ја прокренем зато што сам лепо да вам окусим. Хоћу да ја прокренем, да вам покажем шта облачим. Де си, Андријана? Отишла она у веце, боле. I ja me ljudi sad prokrećemo ovo. La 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 la. Inače, ja više iz učionice. Da je moja učionica više neće. Zato što me jedan Đorđe smara. Toliki je kreten. Znači, toliki je kreten da vi ne znate. Tako da... Toliko me smara. Iva zaljubljena u njega. Mislim, to mene... To mene smara, tako da kreten je jedan ogroman. I... Zašto ovo izgleda kao plavo? Ovo je crno. Ljudi, crno. Pa crno. Zašto izgleda kao plavo? Ali ovo je crno. Crno. Svakako znajte da je ovo crno i ovo sivo i slaže se. Hajde da obučemo, pa da ćemo se javiti posle. Kad se obučem... Jeba ljudi, obukla sam se, vidite kako izgleda. Ne vidite. Ne vidite. Predivno, još nisam očešla da mi je prala zube. Tako da... To moram da uradim, možda me izvinjam se na ovaj haos tu. To je već složen, treba da se stavi u odmar. I opet također koji je popadalo. Evo, vidite. Baš mi se vidjela ovako na rukavima. Baš je ko. Ja vam ti dole obično crne. Evo idem ja. Ti uzmi nešto malo jedi i ja ću poslije. Kada završim. Upa maću. Ja ću kameru da upaljim svetlo. Pogledaj to. Tadan. Upaljeno svetlo kameru. Vi vidite. Ok, ako ne. Skapirat ću to. Ovo ću da pomerim. Da mogu da stavim lepo kameru. A četko ću vam se sad češljati. Kako je stavim kameru? Ovako vidite. Sekunda. Vidite me, stopam se. E me vidite. Dobro. Sada se češljamo. Moram da skinem njižu za to vreme da ih ne zakačem. Ejde bre, šta je ovo? Uče na pokrašnu stranu. Sad ću da... Da sačešljamo. Ne znam koliko me vi vidite. Ali dobro. Nadam se da me vidite. Za šiški imam poseban češalj, ovaj. Ovdje ovako. Ljudina, ako, zato što snimam telefonom, vi me skoro pa ne čujete, ali ja da se derem ne mogu, iskreno. Ali, pokušat ću da pričam malo glasnije da biste me čuli.
gumica. Tamo je, moram, zavezat ću ovo. Gumicu, ne mogu, moram da idem drugom gumicom, ali svakako ću ovo staviti na ruku, da mi bude rezerva, pošto ono vidiš ko moramo da vezujemo kosu, zbog učiteljice Ljubice. Retardirano sam rekla, ali nema veze. Moramo da vezujemo kosu. I prvi put kad je mi rekla jednom u drugom razredu vezujte kosu, sljedeći put sam ja zaboravila da vežem kosu kad smo bili na fizičkom, ona kaže, gdje je gumica? Gdje je? Aj ti veži kosu, mislim, i ona nema gumicu. Ona nama priča nešto. Adriana, gdje je, što mi je rišao na krofnice? Gdje je gumica? Ne mora da bude moja bilo koja. Evo. Evo malo lutkice. Reši. Sabi da bi da. Koliko sati? 12:38. Ja nisam ni krenula da perem zuba. A u jedan moramo da krenemo. Bože. Sve je tako retard. Ljudi, vezujem kosu. Ne volim da pričam dok vezujem kosu. Ne znam zašto. Zato što mi je rep onda ode ovde. Inače, ljudi, bit će vam izbaceni videi. Ništa. Samo ću da kažem da će biti izbačeni videi. Samo ću to da kažem. Što više? Da dužim. Predugi su mi šiške. Mama planira da mi ih skrati. Mislim, ne mama, nego da idem kod frizera jednog koji meni mnogo dobro skraće, pošto mamina frizirka ne zna da mi skraće šiške. Znala, kako. Nama treba ovako stepena, što ono da nam... Preto što je to mnogo dobro, meni stoji. Stepena što nego ona frizirka više nije radila ovam u ovom salonu. Radi kući sad i daje nam je broj jedan čika i... Pozvaćemo je da dođemo. Sada ću da perem zube, da. Bukvalno nam je 15 minuta prošlo dok sam vezivala kosu. Ljudi ne vole da me gledate da perem zube, veš. Tako da, pranje zube sledi pa ćemo posle da se vidimo kada perem zube. Vam se javi. Ovako se bolje vidim. Vidi samo pasta, bož. I evo ga, ljudi, spremala sam se, vratila sam svoje minjušice, jer da ih nema sam u školu. Evo da namažem kremu i krećemo. I evo, ljudi, tako traje moje spremanje. I ako vam se svidio video, zvuka, lajkujte, komentarišite i prijavite se na moj kanal. Ćao!